ti drma kavez? Ko ti pere gaće? Što radiš sad ti? Ajde beži. Došlo pokupi malo experience-a. Šta? Došla, skočila na njega i flešovala se nazad. Majke mi. U glavu! Šta? Lisin leđe. Ajde zajebi se pa me... Kaže, udari me. GG. Ajde, ubi me tavare, ubi me lisine. Nema za on je... koji kur... Evo ti je ni da li možeš da uraditi nešto. Nešto možemo nego što hoćemo. Trebalo je... Dobro je, GG. U glavu, udari ga! Udari ga, Rajka. Da krenem, a? Ne mogu sam doletim i da ga... Dobre, legendo! Ajde da uzmem kula. Ajde. A? Ima double buff whip, jao. Bravo. Noob, mrtvi glup. Ovo. Ma da, to ti je inače, pa da. Ma ispalio 16 puta. Sve sam dođeo, brad. Bravo. Aha, mountain za to. Da. Udi tragu. To je to. Pa kako imaš flash non stop? Lik ne može da umre ovaj, kako se zove. Shen. Tower. Opa. Bravo bre. Jebo sam joj kurvu Kevinu kurvu. Vidiš odavde, da će sad ovaj... Evo vidiš. Koji... Šta je? Ja završam game, ali... Jim Flash. Ja završavam game, majke. Gledaj što sam ga mašio. Da. I Barona su krenuli. A ni da li drka kurac. Onda da li ubio veštice? Ne, ovo je penta za mene, ja već vidim ovdje pentu. Ili za mladoga Ezrčića. Bravo bre, tako je bre, ajmo penta kill. Ubiće Lisina, brzo je. Jao. Report, ko je Bard? A, Svetlana, mamu ti jebem u pičku. Majku joj jebem. Svetlana? Eto, viš kad se zna. Report Bard, majku joj jebem. Ebo te život bre. Ne, ja moram da uzem ovaj. I nisam ga uzem. Bacim gens, upalim ovo. Sedim i, da kažem, mazim karu. To je to, kraj filma. Ćao. Šalim se, kraj klipa, hvala što ste gledali. Ćao.